Prema podacima Torlaka, čak 40% stanovništva Srbije pati od raznoraznih alergije. Sad, najčešće su prema podacima alergije na ambroziju, na polen, na prašinu, ali u porastu su i alergije na hranu i na kućnu hemiju. Upravo ćemo o tome pričati ovog jutra, o tome kako da se zaštitimo, kako da se izlečimo, kako da sprečimo uopšte alergije. Sa nama u studiju doktorka Kristina Kostić, dermatovenerolog sa klinike za kožne i polne bolesti Vojno-medicinske akademije. Dobar dan, dobrodošli u studiju. Dobro jutro, hvala. Da, evo ovaj podatak, onako, deluje dosta zabrinjavajuće, 40% stanovništva. Jeste, alergije su jako česte, ne samo kod nas, nego uopšte u svetu, i zaista postoji jedan porast. Ali na početku da kažemo da alergije, to je jedan širok pojam i alergije predstavljaju u stvari preosetljivost, odnosno prejak imunološki odgovor našeg organizma na pojedine supstance, kako mi nazivamo alergene. Ti alergeni mogu se naći u vazduhu, znači to su najčešće poleni raznih trava, drveća i unose se u naš organizam inhalacijom, takozvani inhalatorni alergeni, i oni se manifestuju kijenjem, kašljem, konjuktivitisom, rinitisom, to je zaista jako često, maltene svaka treća osoba pati od velika muka za one koji imaju takav problem. I sve veći broj onih koji imaju taj problem. Zatim mogu se alergeni uniti naravno peros, odnosno ingestijom, bilo da su u pitanju alergije na neke lekove ili na određenu hranu. U stvari najčešće to nije na određenu hranu, koliko na one aditive i neke dodatke hrani koju unosimo. I naravno ono čim bi se dermatolozi najviše bave jesu alergeni, odnosno supstance sa kojima dolazi naša koža u kontakt i postoji ta preosvetljivost, odnosno pojava ekcema, koji također mogu biti jako neprijatni, jako ugrožavati kvalitet života osobe, naročito ako je na recimo šakama, što je jako često. Smatra se da oko 30% ljudi u nekom periodu svog života imaju taj ekcem šaka, odnosno preosvetljivost na neku supstancu, tako da koja je to supstanca zavisi od toga. U stvari mi radimo testiranje, epikutano testiranje, znači gde možemo da utvrdimo šta je to, na što je pacijent preosvetljiv, da damo informator pacijentu da to izbegava i naravno da uključimo terapiju i lečenje koje ne. Kako znamo da smo alergični na nešto? Kom lekaru se obraćamo s obzirom na to ako vidimo neke promene na koži u kojima ste jeste, znači potrebno je da dođu osobe koje imaju neki problem sa kožom, koji sumnjaju da su alergične na nešto, kod dermatologa. Često oni pokušavaju sami po preporuci da se leče, da isprobavaju neke kreme, masti, ali uglavnom to ne bude toliko uspešno i na kraju se jave, znači, dermatologu. Ono što je bitno jeste da mi porazgovaramo detaljno sa pacijentom, da vidimo koje su njegove navike, sa čim najčešće dolazi u kontakt, da li profesionalno, da li u sklopu hobija, znači, što isto može da bude vrlo bitno. I onda radimo, znači, testiranje shodno tome, znači to su takozvane epikutano patch testiranje, gde stavljamo određene palete na kožu, na leđa se aplikuju ti testovi, to su male komore sa 29 alergena iz te standardne serije, da kažemo. A koliko je potrebno da se otkrije sve to? Da se pouzdano zna, alergični smo na to i to. Ljudi najviše vole da znaju tačno, konkretno šta oni treba da izbegavaju, ali često to nije baš u potpunosti moguće, jer određene supstance se nalaze u mnogo materijala, negde u manje i većoj koncentraciji, postoje ukrštene reakcije pojedinih alergena, ali možemo mnogo da pomognemo, znači tim testiranjem možemo i na specifične supstance da uradimo test, znači koji nije iz te neke standardne palete, i na taj način, znači, da ukažemo da je to nešto što izaziva alergiju. Nastavit ćemo razgovor, nego htedok samo da kažem, ukoliko ste alergični na neke stvari u vašem domu, pogotovo ako su to neke kabaste stvari, ovo je dan za vas. Doktorka, ova akcija može da pomogne da smanjimo opasnost od alergije, od različitih alergena, sve što nam je u stanu prašnjavo ili ima grinje, recimo. Grinje jeste, da. Grinje jesu često uzročnih, oni spadaju inhalacione alergene, i mi radimo testove, takozvane intradermalne prik testove, da dokazujemo da postoji preosvetljivost na grinje, i tada apsolutno, ukoliko se to pokaže da je pozitivan test, sledi
to generalno, da kažemo, ovaj, čišćenje i preventiva koliko god je. Da li se neko rodi i sklon je alergijama, a neko recimo tokom života dobije, nažalost, sklonost kao određenje? Jeste, postoje ljudi koji su genetski predisponirani za alergije. Mi to zovemo, imaju atopijsku konstituciju. I takvi ljudi u svakom slučaju imaju veću predispoziciju da će se kod njih neka vrsta alergije pojaviti. To su obično ljudi koji su ih već u detinjstvu počinjeli, ili suvlja koža, ili blagi ekcemi na obrazima, pregibima. Kod dece mogu da budu česti bronhitisi, alergijski bronhitisi, bronhijalna astma. I to postoji tačno kriterijum i bitna je i ta porodična anamneza kad kažemo da neko ima atopijsku konstituciju i takve osobe, znači potpuno, što se tiče kože, treba da provode jednu adekvatnu preventivu na kojoj mi insistiramo uvek, znači to jeste određena nega kože, znači da koža se hidrira svakodnevno specifičnim losionima za telo, za ruke ukoliko su ovaj, ruke slaba tačka, da kažemo to su prosto losioni ne samo kao nega, već i specifične neke substance koje takvoj koži fale, a i čine tu fizičku barijeru, da kažemo, da alergeni koji bi napravili ovaj preosvetljivost slabije dolaze u kontakt. Šta rade oni koji su recimo alergični na amroziju, polen u vreme kada oni cvetaju, što da rade, da ne izlaze iz kuće ili postoji neki lek? Postoji apsolutno terapija. Mnogi ljudi koji već imaju dokazanu preosvetljivost i znaju sezonski kada im kreću te gobe i preventivno krenu sa antihistaminicima, antialergijskim lekovima, tako da to je nešto što je obavezna terapija. Da kažemo, sad zavisi sve od stepena stanja, odnosno stepena oboljenja, koliko ih ugrožava, znači kreće se sa lokalnom terapijom, sa antihistaminicima, pa za teže oblike postoji neke drugi vid lečenja. Da, sad to, ako ne uspemo da se dovoljno zaštitimo, je li lečenje komplikovano? Pa nije komplikovano, evo da se skoncentrično što se tiče kože, na primjer mi zaista imamo sada mogućnost, da kažem, pošto uglavnom te teže forme se leče sistemskom kortikosteroidnom terapijom, kratkotrajnom, da kažemo, ovih što ne odgovara na antialergijske lekove. Mi sad imamo mogućnost i provođenja fototerapije kod nas, koja je jako bezbedna, efikasna, znači što se tiče lečenja ekcema generalizovanih na koži. To je ono što je dosta onako, da kažemo, i popularno i sezonski sad kod ovih pogoršanja, samo što fototerapija, eto, malo je nezgodno što mora redovno da se sprovodi dva puta nedeljno i prosto ste vezani da budete u blizini centra koji posjeduje takvu terapiju, tako da je to ono što je ograničavajući neki faktor, ali što se tiče ovih inhalacionih alergena, svakako sad sezona počinje i lečenje apsolutno, javite se svom lekaru i on će prepisati ono što je najbolje u tom trenutku. Hvala puno. Hvala vam. Doktorka Kristina Kostić iz Klinike za kožne i polne bolesti Vojne medicinske akademije bila naš gost. Saznali smo sve o alergijama, kako da se zaštitite, ima nešto i do vas, ima nešto i do odgovornih u gradu i republici koji će, nadam se, i ove godine učiniti sve da na vreme pokose ambroziju kako ne bi, recimo, bilo više onih koji imaju problema sa tom vrstom alergena. Uskoro pričamo o Danu studenata. Thank you.